tradični maskinbal već nekoliko godina unazad. Mogli bismo da kažemo tradicionalni, da je taj maskinbal održavan povodom dečije nedelje, ali već evo nekoliko godina to je povodom nove godine, da tako kažem. Danas su učestvovali samo đaci naše škole, a u poslednjih nekoliko godina uvek imamo goste. Ovoga puta to su to jedno odrenje prvog razreda iz škole Vuk Karadžić, tako da će i njihova najbolja maska da bude nagrađena između ostalih naših primisa. Naš maskinbal je već tradicionalno, održava se više od 20 godina. Svake godine imamo kolege koji su organizatori tog maskinbala, imamo žiri, imamo ljude koji uručuju te nagrade, a u poslednjih nekoliko godina, ovo je treći put da sam sponsor nagrada baš ja. Žiri će biti nepristrasan, ja neću da utičem na žiri, ja sam samo tu. Ovo je velika radost za sve nas, pogotovo za decu. Maskinbal je nešto što ja u svakom slučaju podržavam. To je radost za celu porodicu, za decu pogotovo. Tu dolazi do X, do izražaja njihova mašta, jer nas inače maskinbal održavamo pod sloganom na krilima mašte, da nije mašte ne bi bilo krila i obrnuto. U svakom slučaju radio se deca, radio se nastavnici, a mi smo tu da njihovoj deci, odnosno našim djacima damo krila. I da ih usmerite pravi. Tako da budu srećna, zdrava i vesela.